Siamo tu. I Justy Люди в наш новом видео. Да, мы сейчас до кольца. Да, сейчас тучимо, Марш. Да, сейчас тучимо, третий дио. Не знаю, за что. Я рожден, и мораму да се тучимо. Evo, rekli smo u nekom tom videu, možda nismo ga ni objavili, da ovo će biti zadnje što ćemo snimiti druge sezone. To je ovo sa partovima. Ovo se on visi. I partovima. Počnemo! Matija, gotov si. Evo, Matija. Matija! A imaš izazov. Moraš da jedan minut čutiš. Čut, jedan minut. Ne! Aj, dobro, daj! Nećeš se pokonašat ko kamerman da mi preuzeš kanal i subscribe-ove i like-ove. Ne! Gde da to objasnim? Nećeš mi da davat izazov. Daj 10 sekundi. 10 sekundi čut. I ljudi, no. Ovo je sad moj kanal. Ovo je sada moj kanal i... Prizivat ću ih. Čekaj. Ljudi, ja sam kamerman. Sveti Nikola. Ne postoji. Ne postoji. Postoji. Dobro, postoji. Šalim se. Ja se šalim. Kužiš. Ko? A de me ne... Sveti Nikola, je najbolji. Molim te, dođi. Uskoro dolazim, drugi. Matekska. Snimam. Samo klik će ono da se zaustavlja. Ne, sam dva puta kliknuo to. Da se mi tučemo, to nema veze. Ne znam zašto sam se prošli video čitav tukli. Recite, koga više, ko vam je najbolji u videima? Ja, Aleksa ili Matija? Haj... Čudno je što ste me videli na početku videa. Ili ja, Jara. Ili ti. Sačkaj. Gde ćut, Aleksa? Znači, ja like. Matija subscribe. Ja isto subscribe. Ne. Rođena sestra. Ne možeš obo. Kako ćemo onda znat ko je za koga glasao? Pa napiše subscribe, Jara. Ili Matija. To se ne može... Ti ne znaš ništa o YouTube, tako da čuti. Tako da vidite. Ti jači sam od tebe. Čut. Ljudi, ali si kurna mala beba? Ti iz beba. Ti iz beba. A da nemoj Janu da te puko ne. Sigurno sam ja jači od tebe. A da čuti, Aleksa, snimam. Razbit ćeš telefon. I ljudi. Ostavite like i subscribe. Ako živite u stanu ili u kući, sigurno, znači, to ste svi, znači, tako da svi morate ostati like. Reperima sam ta, izgledaš kanta. Uhleta lopta iz djeca. Ti su uhlet. Neki oko. Mateks. Neko je kucu. Ti. Ja sam gledao ovako kosno, ja gledam. Stvarno, ne lažem. Ajde da vidim, ako bude slago istučit ću te. Evo ja ću. Stvarno. Ja sam najbolji kamerman. Mi to viš. Otvori.
Ne smijemo sami. Ja znam. Ko je najhrabriji? Ja nisam najhrabriji. Matija je najhrabriji. Ajde, Matija. Ne, nikad. Hoću se uklit. Tukaj ti kuvar. Ti su uklit. Aleksa, sam. Istući ću vas. Sanja će što večeras imaš noćne more. Koje? Uskoro izlazi. Ajde, ajde da te upoši, znači. Da. Ljudi. Znate da uskoro izlazi Matex Dux, to jest na šop. A? Matex majica. Želite Matex majica da izađe? Stvarno neko zvoni. A, ovo, brate. Stvarno! Ne, brata. Što? Što? Ko drugi? Što? Stvarno, ne. Ano. Nije, ti me zasmijavaš. Ljudi, se ti digala možda. I oni sami govore da ne zvoni. A što si? Ali nisam izašla na polje. Aj, dobro, djevojčice, se ne smiju. To će! Šta je? Zašto se Aleks neće kupiti kofu? Znači, neće dobiti kofu. Ja nemam jezik. Hajde ljudi, ovo je sada moj kanal i lupite subscribe. Nije moj kanal. Da, brate. Ajde. Ako pogodiš ekran, slomit ću te. Ajde ga ti ste na Elizator. Vau, pogodio se ekran, kameru nije moj telefon, tako da. Ajde ga ti ste na Elizator. A, igra, istina Elizator. Vidim. Ajde, čakaj, donesim to. Reper ima sam ta. Izgledaš ko kanta, ko da si propao i šahtaša, ko da su te pukla vrat. Ko da si te pukla, Pavla. Ajde, da se tu učeš. Ajde, u dame igra, ti stoji. Aleksa, ne, poklaćaš.